Čitajući knjigu Čudo izlečenja, naišao sam na tabelu u kojoj je pored nekih biljnih proizvoda naveden i kakao kao prvenac u sadržaju magnezijuma. Kakvo je mišljenje Miroljubo o tom podatku? Jer znam da ste govorili da je kakao štetan. To je to? Pa u tim tabelama se spominje koliko ima kog minerala u određenim biljkama i namiricama životinskog porekla. Nigde u toj knjizi ne piše da treba da se jede kakao, niti da se jede meso. Nego se spominje u kojim biljkama ima i pokazuje se kako u biljkama ima više svih hranjivih sastojaka. Znači, nigde se u toj knjizi ne promoviše kakao za konzumiranje.